to the DVD. Nah. Ovo što vidite sada iza kordona, to su te frakcije, znači antifašističke, kako oni to zovu, Antifa. I to je sramotno. Ti ljudi su za ozbiljno preispitivanje dali uopšte koje oni vrednosti propagiraju. Jer to je zvanična podrška migranti. Ja ovde vidim i ljude iz organizacije Krov nad glavom. Znači, to je strašno. Ljudi koji pomažu našim porodicama prinudno deložacija i iseljenja, danas su ovde s druge strane kordona i promovišu vrednosti migranata. Znači, tu su iz organizacije, ne znam, Ne davimo Beograd, ako ih ima, ako ih nema, neka ne zamere. Čuvari vatre, još neke organizacije koje su, ne znam, znači njih ima tu po 50-ak. I to je strašno, ljudi, evo, slikom se vraćamo. Ako vam bude trebao megafon za neka upozorenja, imate ovdje. Ljudi, da li vi verujete, brate, koja su ovo govna od ljudi? Ovo nisu Srbi. Gledaj, došli da podržavaju migrante. Da li vi verujete? Thank you.
ima prosto... NATO fašisti! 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 Da vi verujete da oni imaju ovdje parole kao protiv patinaša, kao... Šta piše ovdje? Izbjeglice... Izbjeglice dobro došle narodnom akcijom protiv patinaša. Izbjeglice dobro došle narodna akcija protiv patinaša. Nismo patinaši. A ne znaju da će sutra od njih neko biti žrtva ovih... posebne grupe migranata koji prave sranja. Ovo je strašno. Ovo je sve sramota, ovo je kancer Srbije, evo ovo sad što stoji ispred mene. Čekajte ovako, je li okej to kod vas, je li prolazi? Je li prolazi, je li ste vi ista vera, isti Bog to, a? Treba da vas je sramota, šta radite? Jel imate vi nekog vođu, pošto sam ja s ove strane, pa da nam objasnite šta ne valja, pošto smo isti narod, ako evo, može, gledalci gledaju. Radi se nikakva vođa, to... Jel može neko da se obrati u ime organizacije, grupacije, pošto smo isti narod, ne znamo gde greš. Nema organizacije. Dobro, pa može neko...